U obilasku smo grada, obilazimo farbare, gvožđere. Zašto? Zato što naši prijatelji iz kompanije Beorol nude svim potrošačima i svim našim gledocima nešto zaista interesantno, a to je velika akcija njihovih proizvoda. Beorol akcija u februaru. Schrassiger set, skaltel set, pišle za silikon, merdivine čelične, mat straka, selotep, metar čelični u svim bolje snabdevenim farbarama i gvožđerama u Srbiji. Idemo unutra da proverimo šta se u ovoj dešava. Videli smo plakat s polja, evo vidimo i unutra. Kako ide prodaja? Prodaja ide više nego odlično po ovim cenama. Ono što mene interesuje je Beorol Schrassiger set i skalpel set. Schrassiger je ovde. Dobro. Dva komada, cena je 159 dinara. Jeste. A inače kada bi se kupovalo na komad... Oko 200 dinara jedan komad. Samo jedan. Samo jedan. To je zaista fantastičan popust. Što se tiče skalpela... Skalpela, evo ih ovde. Dobro. Tri komada. Tri komada, piše da je 49 dinara tri komada. Jeste, pravo ste. Jedan, inače ovakav, košta 60 dinara. Što znači da su tri komada jeftinija od ovog jednog? Nego jednog, da. 10 dinara. Super, fenomenalno, daćete mi i to. Skalpel. E, sad ono što sam vidio, a ne taj set. Set, tako je, da, pa povoljnije, jel tako? I ono što sam još video interesantno na plakatu, a to je ova... Ove merdivine. Pa sam samo hteo da vidim, nisam ponao trenutno pare za sve. Merdivine možda imamo i dovoljno. Vidi se da su jake. Neće ih nestati. Dobro. Upa, dovoljno je ovo? One su inače 1599. Znači mogu da se, čekaj da vidim. Ovo je visina 3 metra za 2,5 je sasvim dovoljno. Da. Proverimo da li mogu da se menjaju sijalice. Sve može, znači nikakav problem nije. Evo i kamera je tu, ćao. Merdivine znači sutra. Merdivine sutra. Zaista za 1599 dinara nema nigde da se uzme ovako dobre merdivine. Prvo su čvrste. Vidi sam su jake i može da koristi domaćina, može domaćica, je li tako? Lagano se. Da, nikakav problem nije. Evo što se kaže, ono što piše ovde, maksimalna nosivost 150 kg, što znači može i dve osobe. Dve osobe, tako je kao ti. Odlično. To mi zapakujte, za sada samo Schrassiger skalper, znači po merdivine dolazimo sutra. A još jedno da vam kažem, pišite za silikon za samo 109 dinara i fenomenalan čelični metar za samo 89 dinara. A vama na kraju samo da poručim, zaliha ima dovoljno u svim bolje snabdevenim farbarama i gvožđerama u Srbiji. Beorol kompanija, videli ste i sami, velika akcija u mesecu februaru. Idemo dalje da radimo. Dobar dan, poštovani gledalci, evo nas u stanu kod naše gledateljke Marije. Pored mene je majstor Milo, koji će nam pomoći da opečemo ovo predstavlje. U stvari ne da ga osvežimo, pošto su relativno ravni zidovi, samo treba jedno osveženje ovih zidova. Je li tako, Milo? Da. Sad nam ti objasni šta prvo radimo ovdje. Treba neka podloga, kako to već ide? Prvo radimo, pošto su dosta dobri zidovi, namazali smo podlogu. Maksi i kriv podloga se razblažuje vodom 1:9. I to se... dobro se razmuti, da bi moglo poslije valjko na zidove nanijeti, da se zidovi očiste, da bi bolje boja pokrivala. A to nanosiš sa ovim Beorolovim valjkom, ili tako? Da, sa Beorolovim valjkom. Čuo sam da su kvalitetni ovi. Da, odlični su. E pa dobro, hajde onda da otvorimo to i da počnemo da radimo. Daj. Onda ovoga smo se puta odlučili za maxi dis, disperziju da bi nanijeli na zidove zato što je odlična pokrivna moć. Koja je to boja? Pa ovo je boja bijela, ali mi smo dodali malo kajsije da bi dobili boju... Bleda kajsija će biti na kraju. U prethodnim emisijama ste videli kako smo pripremali zidove za bojenje. Znači, kad jednom pripremimo zidove, sve nam je posle toga lakše, ili tako? Tako je. Kad zidovi se poslije osvježavaju s vremena na vrijeme, koristimo uvijek dobru boju koja ima dobru pokrivnu moć. Znači, kvalitetna boja nam je potrebna da bi osvežili zidove, bez ikakve pripreme, bez ičega.
Tako je, da bi zid bio izuzetno dobar, oni uvijek se koristi dobra boja I tako da ispane prelijepo. Već se vidi sa prvom ovom rukom, tako, još jednu kad prođeš, bit će odlično. Odlično, ima dobru pokrivnu moć, tako da isto da je zidovi prelijedni. Znači, šta je potrebno? Potreban je dobar majstor, a bez dobrog alata I dobre boje ne možemo da uradimo ovo, tako? Da. Milo, koliko je potrebno vremena da se osuši prva ruka? Pa, da bi se nanela posle toga još jedno? Potrebno je par sati da bi se to, zavisi isto od vremena koje to prije se suši, potrebno je par sati da bi se nanela druga ruka. Dobro, znači jedno, 3-4 sata I onda se nanosi onda, druga ruka. Može druga ruka. Dragi gledalci, ja ću da ostavim majstor Mila da završi svoj posao. A vi, ako se odlučite da bojite svoj stan, možete to sami da uradite, a ako baš niste u mogućnosti sami, zovnite majstor Mila, on će vam to sve vrlo kvalitetno odraditi. A mi sad odosmo da radimo I gradimo.